Režim saobraćaja kod petlje Beška petlja Kovilj biće izmenjen u sredu 2. februara zbog radova. Radnici će postavljati putokaznu tablu zbog čega će se na toj deonici u smeru ka Novom Sadu saobraćaj odvijati voznom i preticajnom trakom. Iz puteva je najavljeno da će radovi biti izvođeni u zaustavnoj traci i obezbeđeni adekvatnom signalizacijom. Ova privremena izmena režima saobraćaja će važiti za period od 7 do 15 časova.